vikavlju svi da je soj i da kucu ne valja. Bero, brate, da li smo mi normalni, brate? Prevalili smo 300 km sa fičku da bi pojeli palačinkarinu. Uzmi malo više ova kosa, oproštenje, malo ne. Ali možda postanemo normalni na kliniku Laza Lazarević. Da ne svršimo na fiću, jebih. Ovo, brate, ima čak i spržu. Ispržujemo. Jelite što bi se u narodu rekli... I ispadoše mi naočare. Uglavnom, pozdrav za sve majoneze i... Pratitelje, pratitelje. A druže, neće. Majoneze i delikatese i dijamante. To ti kažem, uvedi ga, brate, s oproštenjem, do kraja ga uvedi. Nemoj me zebavaš. Trenutno se nalazim sa Perovićem Motom. Brate, imam jedan predlog za tebe. Da tvoju armiju nazoveš dijamantska armija. Aaaa, dobar. A trenutno se ljudi nalazimo na Vukov spomenik, ovo je valjda Vuk. Idemo ljudi da probamo kod bake praseta, brate, jedenje. Vikavlju svi da je soja i da kucu ne valja, izvinjamo se što psujemo, mi smo kulturni, fini momci, ali izleti s oproštenjem ponekad nešto. Mi s jug smo merodavni, Pera iz Leskovac, ja iz Niša, ali sam često u Leskovac. Idemo da vidimo kakvu to soju baka prase valja na decu i vikaju tamo, prodaje neke palačinke koje šire pornografski sadržaj među mladima, pa su mu oduzeli kalup. Da, nije u redu, brate. Pero, šta misliš ti o tome, da li je to tačno, brate? Da, mislim da to nije, brate, primereno da se takav sadržaj eksploetiše, razumeš? Imamo nekih 500 metara do lokal, idemo kod baku prasta pa se javljamo kad stignemo. Pam, pam, pam. Ljudi, stigli smo na Kralja Aleksandra, to bi trebao da je Pero glavni lokal, koliko sam ja skapirao, onaj pravi, onaj džimbi, džimbi, džambi, brate. Džimbi? Još je, evo, pre nego što krenemo da jedemo, hejt za baku. Bako, popravi slovo B. Dovo sirotinski ova koja izgleda, zumiraj ga, Pero, sa prostenjem. Više kod bake, brate. Mi kodake. Došli kod bake ili kod dake, brate. Pero, šta ćeš da jedeš? Ja častim, ne pitam koliko znači, košta za mog brata. Brat, časti. A ne, neće li to možda skupo da me košta? Imamo pile bakino, brate. Gle priču, ja bi pre neku piletinu, brate. Zato što, pravo da bi kažem, sumnjam ja ove pljeskovice, brate. Pa i ja sumnjam, brate, iskreno. Mislim da su soje. Daj, da je ona grmilica, rešilica. Aj to da promo, to reklamiraju. Bure. Gde su ulazi? Pa valjda tu. Nebe, ovako su... Gde su ulazi, do vuda? Zdravo, živ. Može, može, šta ću, sve su neke pele, dve grmilice. Grmilice, grmilice. Dve grmilice. Dve grmilice, možete. Dve grmilice. Imate dvoje strati, možete se jedno pa se skutiti. Može, brate. E, baš. 1510. Pa, dobro, skuplje u odnosu mnogo nego na nas. Mora se gurne se opuštenje. Če može da prođeš kroz taj prolaz? Brate, ja ne znam šta radim da ljudi preko 100 kg. Brate, ja jedva čekam da pojedem grmilicu. Ej, dve grmilice, 1020 dinara, pomfrit, 200 kinti, dva sprajta po 300 dinara. A da li grme? To je pitanje. Brate, ovo je meni miriši na soju, pravo ti reći. Šta zašto stavim miriše na onom vašem skupljestu? Da me ko na vašo, isto. Znaš i na... Si bio nekad na autopijac u Nišu na kome delim, gde deš onu gumiranu pljeskovicu što ti peče paja bez prsta? Brate, od 1 do 10, 7. Znači, nije toliko loša, ali je loša. Nije toliko loša, ali nije toliko ni dobro. Bukvalno taj ukus kao da jedem pjeskavicu na vašo, majke mi mače. Pomfrit je dobro. Evo da pohvalimo da ne ispadne samo da kejtemo. Pomfrit je dobro. Pa, pomfrit dobar. Pomfrit vadi priču. Ček da probam ja samo čisto meso, evo da sklonim moj pinu i ovo. Pa, brate, iskreno, realno, brate, ovo meso i ova pljeskavica po meni ne vredi 510 dinara. Jedino što je baka prase, ko baka prase, napravio priču što je to grmilica, to je njegov plazon, njegova kora. I ubacio je kačkavalj onaj neki bez veze, od najjeftiniji, brate, mogući. I šabačku moj karo, brate, i ono... Mm.
miriše i osjeća se ukus kao, brate, da je ono, kao da je vašarska pjestrica. Da, i ono njegovo. Ali za pomfrit, evo da ga pohvalim, 10 od 10. Ne, pomfrit ima priču. Realna vrednost ove pjestrovice, ako ćemo, brate, 250-300 dinara. 250. 510 nije, brate. 510 nije iskreno vrednost ove pjestrovice. Ima soja, osjeća se, znači nije čisto meso, meso, 100% meso. Nije. Moji kulinarski čulo, ukusa i mirisa mi kažu, brate, da je ovo raspon meso 40 na 60 soja, brate. Ovo, brate, ima čak i spržu. I spržu ima. Ili ti što bi se u narodu rekli, čvarci. Ne, čvarci i sprža nisu isto. Da, ovo, brate, pokaže tamo u krupan kalorijem, brate. Sprža, prijatelji, sprža. Ko zna šta je sprža? Dobro se jede. Može se jede, za dobru svinju nema loše pomije. Tako je. E, vidim da je ispravio, ljudi su ga hitali da su mu suve lepinje. Sad je sočno. Lepinje, lepinje je dobra, brate. Realno, pljeskavica ne opravdava cenu, vraćamo to kao. Ne moram kažemo da je loša, ali ne vredi ove pare koje je plaćena. Znači, pljeskavica ova vredi maksimalno 250 dinara. Ovo je, vidi se, brate, da je neko meso, ne razumiješ. Nije A kvalitet, nego onaj B kvalitet, ko što kaže. Sojno meso, to je stavljeno. Da ne dužimo mnogo, da pojedem pljeskavicu. Posle će probamo i burek, ajde, ne grešimo dušu. Ja ću pojedem u konačin karinu, pošto kada neće. Kad pera časti, ću pojedemo još dva bureka, je to treba. Malo bi najkak prvo da pustimo. Požarajte. Ja sam mislio to samo kod peru, brate. A pokret kurta. Evo sprža stvarno, brate. Od kad se u pljeskavicu 600 dinara stavlja sprža, brate? Da ima, bolje da ima nego da stavlja. Na štavolići. Nego to je što je jebio. Ajde, brate, da smo živi, zdravi i ko šta nema, nek si nabavi. Mi nismo imali sokovi, pa smo ih nabavili. Mi smo imali grmilicu, pa smo mu nabavili. Pa gled, mogli bi još malo, ako častiš. Primiš da zajedno. Malo, priznajem, malo pjastavice. Šalim se, šalala stranu, prijatelji, znate kako, grmilica, sve u svemu, po meni ne vredi te pare. Po meni vredi 250-300 dinara, brate. 510 dinara, sve okej, okay, imaš i da se ne jedeš od nju, ali, brate, nije to taj kvalitet kao što bi trebao da bude. Za te pa. Tako je, tu se slažemo sa kolegom. Sad, što se tiče priloga, prilozi su u redu, lepinja u redu, pljeskavica unutra na kačkavak, pa ne mari, brate, ajde, punjena je, razumijem. Bolje da je punjena nego da je prazna, bolje da neče ima. Da, sprža, ali to je zato jer je grmilica i ima specijalni sastojci, razumijete, primjer, vam dajem. U inoči sve u svemu može se jedati. Ali nije 10. Nije 10 od 10. Slažem se sa Perovićem, iskreno, neko moje kulinarsko meso je, mislim da sam rekao, brate, koja je procena, 40-60, brate, po meni, moja neka lična procena, kao gurman i poznavaoca mesnih prerađevina. Kačkavalj onako, brate, 5 od 10, sprža, ne sviđa mi se iskreno što ga sprža, kao što vidite, ispobacao sam to iz pljeskavice. Ne znam što su uopće stavili spržu u pljeskavicu, to je kao da spojite jogurt i Coca-Cola, jebeno, ne ide. Kao da spojite nespojivo. Ne ide jednostavno, neko možda voli, od meni se lično ne sviđa. Kao, izvini što te prekidam, kolega, kao da spojite BMW i Mercedes, razumiješ mi, znači, nije to to, nema isti kredibilitet. Idemo ovako neke moje ocene, znači, pomfrit 10 od 10, pomfrit, svaka čast baki prastu za pomfrit, like, share, subscribe od nas. To. Pljeskavica, brate, 610, Pera je dao 710, ja ću vam 610, znači nije baš ni najgoro, ali nije, brate, ni nešto dobro, sada kažem. Odnos cene i kvaliteta je, brate, ono, nije ovde, nego i odnos cene i kvaliteta ovako, brate, razli. Prijatelji, u Leskovac za 190 dinara, aj, kaži ga 200 dinara, 200 da je ne, dinara, da, 10 dinara. Za 200 dinara, znaš ti kakvu pljeskavicu možda pojedeš, brate? I to se najedeš i to je pljeskavica, brate. I da je možeš pojedeš za 200 dinara. Meso, brate. Pravo meso, brate. I ne možeš ga pojedeš za 200 dinara. Ali pazi, ovo je dobro taktički napravljeno od strane bake, brate. Nedovoljna porcija, ne najedeš se lepo, pa mora još pare da staviš da potrošiš. Ajde ću ponesem burek za kući, brate. Mora poneseš i taj burek. Možeš brate. Uđi.
I panovi, pohvala za poslugu ovaj lokal na Trg kralja Aleksandra, stavili su nam 1000 salveta, nešten. Ne znamo ko pohvala, ne znamo ko radi, brate. Ne znamo ko da radimo s tim. Idemo da uzemo burek i povlačim kajmu, pa ćemo da damo neki konačan utisak kad probamo i to. Uzeo sam dve palačinkarine za mene i za mog brata Peru i uzeo sam burek čisto da probamo. To nas izašlo još 710 dinara. Prebamo smo 2200 dinara. Au, Peru. Ovo je tvoje palačinkarine, ovo skupo te košta, brate. Brate, ne može. Stavio nam brate u glovo kesu, a znate što nam stavio? Zato što glovo daje džabe kese, grebese od glovo, brate. Evo su palačinkarine i burek tu. Zeli smo s oproštenjem i malo burek da probamo, pošto su da, svi u... Da, čemu se tu radi? Ali ne sviđa mi se što burek, brate, prodaje na gram i kaže jedan dinar, jedan gram. Jel smo mi otišli da kupimo, druže, kokain, jel smo otišli da kupimo burek? To, nije kod nas na jug, brate, uđeš i kažeš daj mi četvrtinu bilo burek. Bilo sminu ako nisim novu glavu. To, brate, ovo grami, brate, gle. Svi grami. Kod drogu mi ga upakovali s oproštenjem. Nemam pojma neki bakin burek. Bakin burek? S oproštenjem. Pojma, ali? Znaš šta je podsjećao? Jel si jeo forneti kad si bio mali? A znaš oni forneti sa šunku, brate? Istini. Bukvalno isti ukus, ako ste jeli forneti, brate, oni sa šunku. Burek je onako okej, znači to je taj fil kao što se stavljao u forneti, brate. Ne znam, nikoli sam burek u zelištu najgore. Bito da se može jeda. Pa možda prođi, iskreno. Ajde, neći skejtamo burek, burek je okej. Kao forneti da si kupio, brate. Vraćam u detinjstvo, boj. Pero, unboxuj svoju palačinkarinu. Daj mi tu. Evo ti, brate. Ti si oni već unboxuo. Lejle, brate. Znaš šta je, brate? Pa kako ja ovdje zem, sve si stopilo, brate. Pa druže, pa to je, nije si stopilo, brate. A gled, ovo ima ko se slagalo, brate. Pa da, be, druže, ovo je karina, druže. A gled. Lejle, pa me... ne može, brate. Druže, meka je sa proštenjem, nije tvrda, brate. Pa kako sad ja ovdje izjedem, buras? Bako, brate, meki ti je s oproštenjem. Baš ti je mek s oproštenjem. Brate, kako to? Ne znam, brate, ali uzmi malo više ova koja s oproštenjem, malo ne. Lele, brate. Dus pojave, brate. Krizi ga me. Gde da je grizi, brate? Ima priču. Nije loša stvina. Kao, pa ovo je waffle u suštini. Waffle preliven s kremijem. Ajde najbliže, brate, da približim ljudima. Ako ste jeli nekad galete, brate, onako... Kao galete. Znači, ovo ljudi nije palačinka, brate. Ovo su više galete, iskreno. Ako ćemo tako da ga svrstamo. Ljudi, dragi, palačinkarina, iskreno, očekivao sam da će da bude nešto ko zna šta ekstravagantno, da će se upišem u gaće sad koliko je dobro. Međutim, pošteno, ovo je jedna obična galeta, brate, tako da ono... Jeste, brate, ovo ne djeluje kao palačinka, pravo da vam kažem. Ovo je na ljudi... Iznutra nema ništa, brate. Da ne svršimo na fiću, jebik. Vaj. Ovo je, ljudi, jedna obična galeta, brate, evo koliko možda se vidi na snima. Drugari, sve ukupni neki moj utisak, što se tiče sve hrane koje smo probali kod bake. Znači, grmilica, burek, ne znam ko se zove, i palačinkarina. Usluga, nek bude 7,5-10, ajde. Gledaj, lokalovo hrana, ukus hrana i to. Ja sam, hajde, 9 od 10, kaži. Za to što pazi priču. Grmelica, najeo sam se od nju, nije nešto meso sočno ko što bi trebalo da bude, skupa je. Zbog to je, pa hajde 8 od 10, ne možeš 9 od 10. Za to što skupo je, vrate, skupa je hrana baš dosta, jer ovo je Beograd, skup grada, mi smo... Momci iz provincije, znate nas, ono naše. Usluga, brate, svi u lokalu su prijatni, ono, da, dobar dan, izvolite i sva ta čuda svaka čast svima. Salvete stavljaju nešto. I to je to, sve u svemu. Sveobuhvatni utisak, brate. 8 od 10, da. Zato što, gle priču, palačinkarina, brate, možete pričamo, ovo nije palačinka, mislim, možda jeste, ne razumim se, nisam ja neki pa, vapen, stručnjak u palačinke. Ali, brate, ovo unutra pravo da kažem, sve ko testo neko dođe, razumete? Glavno kao vape, brate. Testo, nije, znači, nije ono. To je bilo to, ljudi, za ovaj vlog. Ako vam se svidjelo ocenjivanje bakinog restorana, lajkujte, šerujte, podržite i zapratite i brata Peru.
da nastavimo dalje da jedemo, brate. Da. Ali u malo bolji restoran i kvalitetniji od ovoga. Da ne budemo gladni. Srećan vam prvi dan leta, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav.